da ubode, ako osjeti da imate prirodno da ćete se pokrenuti. Morate se pokrenete, a da partner da osjeti da se u toga rešava taj deč. Da li? Znači ti probaj da zabodeš onog momenta kada ćeš misliti da će se pokrenuti. Da li? Drugo, ova ruka, pošto idete na spoljnu stranu, ostaje dole. Međutim, vi morate savijete koleno. Ali ova ruka ide ovdje. Međutim, ta ruka ne može mnogo da vam pomogne, jer on sada okrene nož ka meni i isjeći će mi leđa i ruku i sve. Zbog toga, ova druga ruka mora da dođe u ovu poziciju. Da li vidite, lakat dole, ovo od ove druge ruke on ne može nožem da krene ka meni. To znači, u ovoj poziciji nije ovo, jer će da uradi ovo. U ovoj poziciji je ovo. Da li vidite, ovo. Ovo je početni deo. Evo, držajte mi druge strane. Znači, odavde, morate da donete kolenima dole i da dođete u ovu poziciju. Znači, druga strana, dakle, odavde, ovdje i ovdje. Ova ruka vas čuva od njegovog noža. Probajte ruku ovako, ova ruka pada od ozgo i kači partnerovu ruku. Dok vaša ruka pada i kači partnerovu ruku, ova noga radi ovo i ovo. Još jedan, iz ove pozicije je ovo. Još jedan bebe. Druga strana da vidimo. Posle ćemo da vidimo šta znači ako, pošto vi u stvari ne znate s koje strane partner drži, u kojoj ruci drži nož, to je iza leđa, ali sad pretpostavimo da je ovako i posle ovoga, kada dođete ovde, dok vaša ova ruka pada, ova noga ide pravo tamo i izvlačite se po liniji nazad. Ne odete dovoljno duboko iza partnera. Šta to znači? Vi uradite ovako, ovako i ovako. I onda dignete ovako nož, pa vam je nož ovako gore na visini. Zašto? Zato što ne možete da ga spustite dole. Mesto gde treba radite kote geši, ako se sećate, je kad radite vežbu kote geši undo, kad ovako uhvatite šaku i ovde gore ne uvrnete, ako uvrnete gore, više ne možete spustiti dole, kao što sad radite, međutim, vežba se izvodi tako da vaša šaka samo drži drugu šaku, spuštate dole, šaka se uvrće koliko treba i ovde je mesto oblike gde treba da radite kote geši. Znači, da biste mogli spustiti partnera, morate da odete duboko iz ovog. Da vidite gde sam ga spustio? Ovde je kod tegeći. Još jedan red. Ne možete da uradite partnera ovog. Znači, gledajte. Nije ovo... Ne, ne, ova, druga strana, druga strana. Nije ovo, ovo i ovo. Ovde ipak je i nož i sve. Glave i svega. Znači, morate da odete duboko iznad i u tom odnosu vidite koliko sam ga spustio dole. Probajte, možete da odete na dva načina. Jedan način je da kad se izvučete, vaš lakat odmah pade dole, da njegovi prst idu ka njegovom ramenu i poštujući ovaj tok, uradite kote geši. To je jedan način, tako da ne može onom drugom stranom da krene ka vama. Drugi način je da ga propuštite pored sebe i da uđe u kote greši. Znači, kada uradite ovo, moguće je da uradite ovo, da li vidite, ovako, i moguće je da uradite ovo, može, pa da dođe ovo. Pravite, znači, pošto što pre morate da uzmete partneru nož, onda u momentu dok radite polugu kote greši, otvorite ovako palac i kaži prst i u momentu kad partner po polu počne da otpada i da otvora šaku ovom rukom koja
kome ste radili ovde, s ove strane polu, pošto je i ova ruka, radi se sve skapelje, ovom rukom uzmete ovakvu nož. Pri čemu taj nož krene ovde, ovako, da vidite, jednu ruku, ne vidite sve. Znači, posle ovoga i ovoga, vaša drška noža je tu kod pregibala. Odavde okrenete šaku preko glave, a ova drška sklizne iza lakta. Okrenete. Znači, još jedan gledajte. Znači, kada uradite polugu, ovo je ovo, i sad ne čekate da partner legne ovako, nego dok pada ovo, tamo. Tako da to izgleda ovako, znači to morate da uradite u momentu kad njegovo telo dodirne